šta je, evo šta ste me zvali, evo DKD, ovo je Šumadina, šta kasnije, evo. Daj da idem kući, evo, evo će čekati. Evo bre, daj mi neki alkohol. Pa šta je ovo, brate? Ćao, dobro mi došao. Šta radiš? Gdje čovjek tebe ne može da nahvata, evo, čeka te pola sata. A tjede me navatan gužva u saobraćaju, vidiš? No saobraće. Pa saobraće. Ajde, onda ti je oprošteno, onda ne. Jel' jeste? Jeste, ne. Verujem. Sad mi je pao kamen za srce. Sad, dobro, dobro. I to rudnički. Rudnički, da. Šta radiš, bro, što ima ovo? Ništa, evo, sve po starom ide, živi se. Pulgas, kako si rekao kad smo se pozdravili? Top? Kad sam te pitao kako si, uvek... Top, topčina. A ne, to nešto ne. Drugo bilo, sam nemoj se sjetiti, nije mi izgleda. Ne znam, ja svašta izvrljam. U sekundi si sjetio, da. Ali uglavnom sve je dobro, znaš. E, odlično. Izašao sam napokon, poslije tih 9-10 mjeseci iz te zadruge i sad malo da se priviknem na ovaj normalan život, znaš, koliko može. Jesi se malo privikao? Pa sad već jesam, znaš. Ljudi onako kad me pitaju i to, a nisam prvih mjesec dana, nisam mi onako... znaš, što mi je bilo čudno, pa ajde, more, porodica, obaveze, ta snimanja. E sad već negdje posle dva i pol mjeseca da kaže da čovjek može malo dođi sebi. Znaš, ipak je dug period. Znaš, bio si tamo, vidio si šta je sve to, ali stvarno je dug period. Ja sam bio 5 nedelja prvi put, pa mi je trebalo 2 mjeseca dođem sebi. Da, zato ti kažem. Tako da, ali sve je dobro, mogu da se pohvalim da sad je sve na mjestu. Jes, ja moram da kažem da si bio jako dobar. Ja sam, ne znam da li si pratio klipove, da nisi. Kada sam gostovao, uvek sam te hvalio. Posreću si me na jednom mog drugara, koji isto bio u zadruzi. I uvek si mi bio, jedno vreme si mi malo to bio zasmetao, pa sam onda, baš kad sam bio na jednom mjestu, pa kažem, sad mi nešto, a Bojanić je rekao, sad mi nešto nije. Nešto kad si ti nešto mešao tamo, te odupadaš u neku vezu i tako dalje. Da, pa dobro, da. Naravno, da, ali situacija. Ja znam kako su drugi prošli, što su menjali veze, bili u braku i tako dalje, pa mi je onda to bilo žao da... Da, pa jesu nešto spominjali, da. Nešto su onda si ti se smirio, naravno. Smirili se hormončići. Sve se smirilo, da. Kao monak. Tako je, i onda sam ja ponovo počeo da navijam na kraju za tebe i kad je bilo nam posle jedno 20 mjeseca, kaže šta ti opet na Bojanića? Pa rekao sam je opet, ona isti šta. Tako je. Kad je dobar navijan, kad nije dobar, ručna. Pa ne, ja sam, volim, ako je neko u braku, volim da taj brak, bez obzira da to nije u realitiju ili bilo gde, ništa nije vredno rasturiti brak. Nije, tačno, slažem se. Tako da si to ali vidi, teško je, jesam, hvala ti na i podršci svemu, ali, znaš, teško je, bio si, video si i bez obzira, eto, kad kažeš i porodice, žena, ali, znaš, ti si okružen 50 ljudi sa tamo mladim jeste, devojkama i ljudima, lepim, naravno, i nije ni malo jednostavno da ti znaš ono, hormoni da radi, izađeš iz svega toga, da. Koliko su tebi često radili hormoni? Meni uvek hormoni radi i kad spavam. Ne, mislim tamo da sam bio. Pa tamo, da. A radi, znaš kako, ljudi se hvataju tamo za sitnice. Sad ajde šalu na stranu, ali opet kažem, znaš, ne možeš ti da ne pogledaš, prolaze, vide se, skidaju se, preslače, ti si tu, znaš, i da hoćeš i da nećeš, tu su, vrate, moraš da vidiš. Vidiš, a druga stvar, živ sam čovjek, kako da ne pogledam. I još su oni namjerno i skinu. A i volim da pogledam. Pa mislim... Samo mi je što i ostalo. Ne, što si rekao? Samo je što i ostalo, da mogu da gledam. Ne čuje deda sine. Da, ne. Jak si se čuo sa tvojim ćalom, kaže, otišao polako da priprema tamo za zimu i da... osposobi sve za narednu sezonu. Kada si ti vratio se na gore? Pa ja nešto nisam dugo se, obično odem 2-3 puta, ali sad eto, opet po izlasku otišao sam na 10 dana, sam bio tamo, pa sam sa Banetom se našao u Hrvatskoj, bio sam tamo 6-7 dana i tako da posle nisam, znaš, i obaveze i ta snimanja posle koje nas obavezuju do septembra, znaš, tako da nisam posle, ja sam već negde u julu, krajem jula već bio u Novom Sadu i kažem, imao sam dosta obaveza, tako da nisam posle išao. Super. Dok mi pijemo kafidžonku, naravno vi gledate kafidžonka šovu, sve gledaniju, slobodno mogu da kažem, emisiju na BN televiziji, hvala vam na ukazanom poverenju, kao što ste videli, moj drug Mikice Bojanić je sa nama danas i mi pijemo kafidžonku, uživamo, a vi domaćice nešto mešajte po kuhinji, malo
bacite koji oko na nas. Da vide šta i mi radimo. A, mi radimo svašta. Svašta, svašta. A kad smo kod toga, da najavimo i tvoju i Milošovu američku turneju. Da, evo, to su to, od novembra smo, što kaže, u Americi. Bit će obavešteni, naravno, svim detaljima, vikindima, gde sad još tačno ne znam, gradovi. Propratit ćemo i to bolje sigurno. Da, ćemo da kažemo ljudima da znaju. Naravno. Ali od novembra, eto, se očekuju da ćemo novembra i decembar biti tamo. Yes, odlično. Ko je najveći utjecaj imao na tebe u životu? Da budeš takav, kakav zaista jesi, jer to je sjaja. Pa hvala ti, pa dobro, to roditelji su najviše, to ajde kažem, i posle i brat, jer starije 4 godine i onda nekako kao najmlađi, ali... Je malo znao ovako da klepnuti glavi. Da, pa nije, mi smo se uvek dogovarali, nikad nismo ni kao deca se nešto svađali, Miloš mi je bio uzor uvek, kao i otac i kao pevač. Ali tu su negde roditelji, ne bili ti koji su, nešto da kažeš, izveli na pravi put. Jesi uvek bio, da kažem, poslušno dete? Pa, ili si imao nisam, misliš, znači, poslušan sam uvek bio poslušan, ali, recimo, kad pubertet, osnovna škola, srednja, kad sam krenuo da izlazim, nikad kući nisam bio, uvek sam kasno dolazio i to, ali uvek sam imao taj dogovor sa majkom da se uvek jad, uvek zna gde sam, ali, da sam voleo kafana, društvo, i to me uvek nosilo, znaš, volao sam da pevam, da sam sa muzičarima, da sam, znaš, tato bili ispraći šatove, svadbe, pričamo o nekim 90-im. Pravi život, da. Da, pravi život, nekim 90-im godinama, tako da sam stalno bio van kuće, stalno sam bio napolju i posle kad sam krenuo da izlazim, pa i da radim, i onda tako život, non stop, da kažem, ulica, ajde, to često tako znaju da kaže, ali bez obzira na to, tu su bili roditelji koji su me naši. Šta je za tebe reč ljubav? Pa za mene reč ljubav je poverenje, poštenje i taj neki osjećaj da čoveka bez obzira ljubav je i prema ženi, i prema sestri, i prema majici, i otcu, znaš, širok taj spektar. I sve su to neke različite ljubavi, ali tu je negde kada kažeš ljubav, da imaš potpuno poverenje u nekoga i obrnuto, znači da bude obostrano. A kako si ti kao prijatelj? Pa gledaj, i opet moram da se vratim, pošto je to sveže bilo tamo i nikad nisam voleo da pričam o sebi. Pa na kraju i ovo sad što me ti pitaš, negde bi to trebali moji prijatelji da to prokomentariš. Znači, nezahvalno je, sad mi pričam o sebi, da smo, možemo pričati o nekim stvarima, ali ti misliš ovako, da. Moje prijateljstva i kumte, to su po 30 godina, ali opet kažem, drugi bolje da pričaju o tome, i ti prijatelji, drugi, nego ja sam o sebi. Da li si, verovatno svi mi po neki put slažemo, a koja je najveća laž koju si slagao, izrekao? Ne mogu da setiti, verovatno bi imao negde, ali da kažem rada, negde nisam rekao istinu, a trenutno ne mogu da se setim, da sad ne izmišljam, ali mislim, nije laž, ajde, evo, reći ti, kad me žena pita, jel dolaziš, kad dolazi, ja kažem, evo, za 15 minuta, ali to nikad ne bude. Da, sad dolazim. To je estradni 15 minuta. Pa da, ali nije estradni, jednostavno, znaš, desi se takav da mi je posao, a ja, generalno, tako, cenim sa društvenim, to je jednak, još jedan dana više, mislim, naravno, obično zna. Mislim, ne mogu trenutno se setim, ali kad kažem najveća, ne mogu sad trenutno se setim, trebalo bi mi vremena da bi ti baš konkretno izdvojio. Reci mi, šta slušamo za početak? Pa ajde, za početak možemo novu pesmu Stani, koju sam snimio po izlasku iz Zadruge, pa da prezentujemo našim gledalcima, da oni kažu svoj sud. Može, naravno, uz kafidžonku obavezno pogledajte prelep spot za pesmu Stani, stani.
Poklon za sebe i druge. Odjednom, kupi model iz Galaxy S23 serije, Galaxy Z Fold 5 ili Z Flip 5 i na poklon dobiješ Galaxy S21 Fan Edition. Da, dva telefona. Izaberi sad iz Galaxy Watch 6 serije i stiže ti poklon tablet Tab A8. Kupi jedan, usreći dvoje. Kad već imaš dva telefona, dodaj još jedan postpaid broj u MTS Box paket i dobijaš 300 GB neto dobrodošlice i 20% popusta na mesečni račun. MTS, tvoj svet. Zašto Vileda? Pa kad se vratim s posla, možemo da se igramo krokodila na podu. Vileda Turbo Smart. Mikrovakna čiste prljavštinu i upijaju tečnost. Voda i prljavština idu pravo u kantu. Ne može biti čistije. Vileda. Sjajno je osjećati se kao kod kuće. Isprobajte Vileda Ultra Fresh. Antibakterijske krpe i sunđere. Mašina sama pere veš. Štedi prašak, vodu, keš. Tako suvi, tako sveži. Klasa A nam super leži. Radi sve ko prvog dana. A godine su tek pred nama. Živi održivo. Uz mnogo različitih rešenja za održivi način života. Bosch. Seko tako, tek tako, pusti ljubav da umre polako. Stani, ne žuri toliko, stani, nisam ti ja niko tako, baš tako, pusti ljubav da umre polako. Ja znam da imaš ljubav novu, a znam i ono što ne znaš ti, da više ljubav kao ovu nikada neće. Ljubav novu, bit će i drugih posle nje, al' nije srce piši briši, ovako samo jednom voli se. Zbog tebe i mene tako, baš tako, pusti ljubav da umre polako. Stani, da ne boli jako, stani, otići je lako tako, baš tako, pusti ljubav da umre polako. Ja znam da imaš ljubav novu, a znam i ono što ne znaš ti, da više ljubav. Nikada nećemo imati, ja znam da imaš ljubav novu, bit će i drugih posle nje, a nije srce piši briši, ovako samo jednom voli se. Sjajan spot, sjajna pesma, svaka čas. Jeste, jeste, odlična pesma, to stvarno za tako kratko vreme.
da je slušana i ima dobre pozitivne. Što je najvažnije i mislim, i ovakva vrsta muzike inače malo i nedostaje ljudima. Znaš kako treba vremena? Obično ljudi i ja, da kažem neke 2000-te, kad sam počeo da izdajem i da se bavim tim poslom, ja odmah, znaš, očekuju odmah, znaš, jednostavno pesmi treba neko vreme da zaživi među narodom, znaš, i obično kad, znaš, pesma, stvarno ne treba, ali eto, vidjet ću. To je sve sad sveže, neki dva meseca, ali za sad ja sam prezadan. Jeste, i ja vidim po javnim mrežama i po kanalima i ostalo da je to jako dobro i da ljudi i tekako se vraća i traže ponovo. Kako god uđemo, uvek ima mnogo više pregleda nego što je imalo, tako da je to sjajno. I svesni smo toga da pesma može da zaživi posle par godina, a ne odjedno. A da, jednostavno, eto, kažem ti, i ta moja pesma, na prvi, ono što se kaže, na prvo slušanje, dosta dobrih komentara i svega, ali tačno je da i posle dve godine, a svedoci smo i ti i ja nekih pesama tih naših kolega, da jednostavno posle 20-ta godina, evo sad i ti kaveri i sve to, da su vratili neke pesme. Tako da ipak treba pesma i da zaživi. I hvala tim kaverima, vidim mnoge se pevači žale zašto mladi snimaju, a valjda pogurati pesmu ponovo živije. Pa ne samo što su pesme, nek su i pevače ožive. Pa naravno. Nekih pevača koji su tek sad na osnovu pesme i to kavero počeo. Znači to je tvoja pesma. Moram sad, biti realni, da. Da će neko da je prepeva, da li neće, to je... Pa dobro, iskreno, moje mišljenje malo slično, slažem se sa tobom, oko nekih možda drugih stvari malo je to nerealno, ali opet što kažeš ti u pravu si, oživiti i pesmu i pevača i stvarno kad je dobra pesma i treba da ostane narod i da se peva. Što duže. Što duže, tako je. Tako je. I ja sam za tu uvek bio opciju da se kolege podržavaju. Mislim da je veliki promašaj ovde kod nas, ne znam tvoje mišljenje, da mnogi pevači, da li su glumci, da li nebitno, koji se bave javnim poslom, jednostavno idu jedni protiv drugih. Nema tu adekvatne podrške. Da. Dobro, znaš kako, ja sam već, ajde, pored Ćaleta i svega toga, stvarno dosta dugo u tom svetu muzike i svega toga. Mislim, uvek je to bilo, kad zatreba, tu su jedni drugim, ali da tu postoji neki sujete i svega toga, ajde, vidiš sad za tih pesma. Znaš, ja negdje razumem kad smo na toj temi tog pevača, koji je, vrate, da kažem, ajde, velika zvezda, plati uložio tu pesmu, znaš, negde je on saživeo se sa tom pesmom, otpevao je, bez obzira kako ona prošla, bila hit, ne bila. Znaš, je sad došao neko i, znaš, ono, platio dve, tri glave i uzeo kadar, znaš, recimo, i ima, ne znam, milijonske probleme. Ja sam uradio prošle, pre dve godine, kadar za moju, mislim, za pesmu Ivana Gavrilovića, 200 na sat, koju ja inače privatno jako volim. Urađena je zaista fantastično, tako da apsolutno mislim da je to neki postrek da posle 20 godina ta pesma ponovo živi sa novim kadrovima. Ma dobro što kažeš ti, različite su mišljenja, ali bitno je da ove pesme, da kažeš, da se ožive i da peva je sad. Znaš, neko se s tim slaže, neko ne slaže. Jer kad pevam 200 na sat, niko će reći Šuma Dimčeva pesma, nego Ivana Gavrilovića. Znači, automatski je Ivan Gavrilović gore. Da, ali ovdje, recimo, ima stvari gde neke ljude, ta omladina ne zna, nego znaju tog novog pevača i tako znaju pesmu i to ostane, znaš, ima i toga. Ali, dobro. Da, ima i toga, ali opet ja opet savjetujem da ima dole potpis ispod... Jasno. Tako da ljudi treba malo da pročitaju, ne samo da... I da vide ko je radio. Jes, tako je. A reci mi, koji je tvoj najveći strah u životu? Pa nemam strahove, isto. Nemam strah. Ne bojim ničega, znaš, ono... Nisam... Pobožan sam i tako da ne bojim se ničega. Nemam strahove. Znaš, ne bojim se ni visine, ne bojim se, znaš, znam, bar nešto da imam pa ti kažem, ali, znaš, jednostavno, šta može čoveka da desi, ajde da ti odgovorim na pitanje, možda ne bih voleo da, što ne bi svaki čovek poželeo, zavoleo neke, recimo, bolesti, neočekivane, primer ti dajme, to ponekad mi prođe kroz glavu,
ne bih možda voleo da mi se tako nešto desi. To je faktički želja svih nas. Tako je. Da nam djeca budu zdrava, tako uspešna. Pa znaš, kad mi daš, postaviš tako pitanje, onda znaš, ono, razmišljam, stvarno nemam neki naj... Ali ono, desi se, pošto se stvarno dosta toga dešava na, ovaj, u svetu i kod nas i iznenada, tako daj da kažem da mi to neki strah da to ne bih volao mi se tako nešto desi. Koja je najveća prednost biti muškarac? Koja najveće biti prednost. Šta znam. Jednostavno, znaš, današnje vreme se to gledaju da negde ovaj, bude, da se to izravna i da negde imaju, znaš, ono, pogotovo to zapad i pod nas, insistira se na tome, ali negde je ipak muškarac taj lav koji ovaj, vodi porodicu, koji ono, ide ispred i žene i, da kažem, svih ostalih da eto da donosi, pa eto ta neka prednost samog muškarca da je neki lav u svemu tome. A reci mi, kad bi trebao i mogao da posvetiš svo vreme neko za rešavanje jednog problema, koji bi to problem bio? Ne mora bude lični, ali neki problem koji tebe žulja. Da li kome bi ja da reši te problem? Kao da, znači kad bi imao vreme svog sveta, dobro, da rešiš jedan problem, dobro, koji bi to problem bio? Pa... Hajde da sad ovde negde pred kamerama, ali to mi je jedino u glavi rešio bi problem. Što se tiče mog najmlađeg deteta, eto, voleo bi da mogu da to nešto, voleo bi to da rešim. Da sad ne ulazimo u detalje to, ali eto. Eto, ja se nadam da ćeš uspjeti da rešim. Da, pa i ja se nadam, ali eto, to bi kad bi to mogao, kad bi to tako išlo, onda bi to rešio. Koje su tvoje skrivene osobine? Skrivene? Nemam skrivenih osobina. Kod mene je sve transparentno, sve, ja nemam skrivene. Ti si kao maca diskrecija, diskretna. Pa nisam kao maca diskrecija, ne, nisam kao... Ne, nisam u tim. Nam, šalko se ja. Nisam, ali nemam skrivenih osobina. Dobro, a reci mi, kako biraš pesme? Pa... Ili ti to neko pomogne u tome? Ne, pa to je jednostavno svaki pevač. Svaki. Mi volimo da pitamo za mišljenja, kada recimo već dobijemo neku pesmu, pa ej, šta misliš i to, ali jednostavno moraš da se srodiš i da nekako je baš da ti legne da kažeš. Jednostavno, tako sam od prvog dana ovaj, sve moje pesme birao, kada mi se svidela pesma, ja sam je uzeo bez obzira i bilo je to ono malo, malo pre si ti pominjao, znaš da li je hit, da li nije hit, i onda ti naravno da pitam oca za mišljenje, da, kako je pesma, ali ja odlučujem o tome da li će je pevati ne, kao i svaki pevač, znaš da li ti legne, da li ti se sviđa, ako se ne sviđa pesma i ako to ti ne legne, pa bolje da je, možda viču da je hit, da je platiš te ili da nije to. Yes. Na koje mesto nikada ne bi otišao? Na koje mesto nikada ne bi otišao? Da. Pa, dosta toga sam obišao skoro cijel svijet, ali... Ali ono gde nikad više ne bi otišao, na primjer. Gde nalaziš takva pitanja? Padne mi od gore. Kod tebe, da, od gore, ja? Od gore bi padao od ustara ili od ovog da. Reflektora. Ne, odličan si, ali mesto na koje nikad ne bi otišao. Ili ponovo se vratio. Da. Reći ću ti, ne zbog mesta da je loše, ali recimo, pošto sam u Kanadi dosta boravio, pa tamo na severu Edmonton i taj deo, znaš, imao sam prilike da sam tamo da je minus 40, ne bih poželeo nikad ponovno da ovaj, tako, toliko je hladno, da to, znaš, lep je grad i sve to, ali je zima neviđena, znaš, nisam se nešto posebno oduševio, tako da je taj, to je to. A mi ćemo se sad naravno zagrejati uz dajte mi neki alkohol. Život mi je zabranila jedna žena plaća.
znam da preživim. Dajte mi neki alkohol, alkohol da mi vlaži bol. Dajte mi neko piće da se smirim, već utresan, ne znam da preživim. Preživim. Dajte mi neki alkohol, alkohol da mi vlaži bol. Dajte mi neko piće da se smirim, jer jutre sam, ne znam da preživim. Zagreja čoveče, moram da se skidam. U ne mogu ovde bubica, sad inače bi se skidao. Lepa pesma, dobra, ovaj, yes. 2002. ja mislim, treća godina i stvarno je ono... I modern je zvuk, da mi kažem. Jeste, jeste. Odlična pesma i dobar zvuk, eto. Ovaj, kad sam ušao u zadrugu, kaže meni ovaj, matura i ne znam ko je još bila, Mita Spasojević, i sad... Mislim da je rođena, i sad ide pesma. Kreće pesma, oni pevaju. Kažu, ne znam, posle nekog vremena mi neko rekao, on je pomenuo kao, to ti pevaš? Rekao, ja pevam. Znaš, tako da je pesma ide i znaju, ali eto, dobro, nisam bio 10 godina tu, malo bio sam preko. Znaš, ali je bitno da je pesma prošla sad, nema veze. Jes, prošlo je i, kažem, baš je modern zvuk. Yes, i sigurno se traži na nastupima, svakako je daje taj neki štim, što bi rekli. Yes. Kada bi mogao da putuješ kroz vreme, gde bi otputovao? Pa, otputovao bih na, recimo, otputovao bih na Kubu. I eventualno možda da mi nikad prvi. Ali u prošlost ili u budućnost? Pa, a i što se prošlosti tiče, onda bih voleo da sam, recimo, u Americi. Sad ne, ali onda se ništa ne fascinira. Da. Ali prošlost, ta neka možda da. Možda 50-ti, 60-ti, a? Tako je. Tako sam ja znao, da. Čitam se kako sam igrao. Reci mi, koje kvalitete... Posjeduješ? Možda i posjeduješ, dobro, ajde, možda i... Ne, ma zezam se, ne, samo ti... Teo sam kažem, koje kvalitete i osobine kod suprotnog pola preciziraš i voliš? Šta znam, sad... Da ti ovaj, te neke stvari odejem i tajne, znaš, možda super da gleda. Pa neka gleda, ma ne gleda ona sigurno, ona tako sprema kapu, sprema ručak, zakuvala pasu. A dobro, znaš kako, svi mi negde,
kad vidimo žensku osobu, znaš, prvo je to ono vizuelno, da ti se svidi to, možda priča ko što hoće, ali stvarno tako. E sad onda posle idu se ti neki kvaliteti i osobine tih žena i volim da je žena onako temperamentna, znaš, ne volim usporene i dajne, tako to, znaš, to mi je negdje. Prvo što zapazim, znaš, da bude onako energična, a sad ono sve ostalo, je vidjel, kad biraš, nisam više mlad, ako sam bio mlad, eto, to su neke stvari koje su me prve kod žena privlačile i u sudinu. Sa kim si ostao u baš dobrim odnosima i zadruga? Miki Đuričić, s njim se čujem skoro svaki dan. Znaš, posećujemo se i vidimo se. A osim sam dobro, kažem ti, eto, sa Maturom, sa Janjušem, čujem se sa Marinkovićem i Lepi Mića, to je to. Da. Sa kim nikad ne bi otišao na kafiđonku i zadruge? Šta znam, ne bih. Ovo je ljudi s kojima sam tamo negdje našao zajednički jezik, samim tim i čujemo se i napolje ovo, no, ali nema, znaš, određeno sad je da ja ne bih ili ne znam šta. Ali recimo neko baš da. Mora te neko iritirati. Da, bilo je tu više tih, da kažem, ljudi sa kojima ono, nema zajednički jezik, znaš, no. Pa samim tim ne bi ni popio ni kafu, ni bi se vidio s njima, ali to je njih sigurno 20. Jer neko je ti probao tu moju kafiđonku? Pa kafiđonka je odlična, mogu da ti kažem. Kod tebe nema šta da fali mi ti da valja, ali odlično je, mogu ti reći. Hvala ti, ja sam to išao na tri izvora, zahvatao vodu na izvore. Tako? Pa mleo tuco kafu. Od izvora dva putića. Tri putića. Tri putića. To vode me na tri strane. Da, odlično je kafiđonka. E, hvala. A bi ti, kakav si u mešanju jaja? Pa ne, s jajima sam uvijek dobro prolazio. Ajde da vidimo. U farbama. Uvati se za tri pa ćemo da vidimo kako će da prođeš. Šta to sad dobijamo? Imamo neki pa popor. Ili ćeš da ližeš ili ćeš da odgovaraš. Ajde, dobro, da vidimo. Da vidimo šta kaže naše jaje simpatično. Navedi jednog kolegu, koleginice sa kim nikad ne bi popio ili popio kafiđonku. Pa, brate, da ti kažem... Ali nemoj ona sa svima super, znaš? Da, ne, pa nije sa svima super, ja... Svi su čuli i vidjeli da ja nisam imao dobar odnos sa Zoricom Marković od prvog, od ulaska pa do kraja. A generalno, kolege, nemam ja problem ni kod tebe da u emisiji, ni napolju, ni da kažem za bilo koga, ne kolegu, nemam taj problem. Ali, stvarno sam sa većinom kolega jako dobar i imao odličan i korektan i odnos, ali to nije samo naš ono poslovno. Znaš, ne možda mora postoji neko što kažeš ti da te iritira ili da ga ne naš, ali ja s ljudima s kojima sam se susrećao, radio, stvarno sam imao, nisam imao nikad imao neki problem. I da sad nekog eto kažem iz ime... Znači možemo Zoricu Marković reći? Pa ajde, rećemo Zoricu. Okay. Uvati se za još jedno. Još jedno. Pa da, ništa bez tri komanda. Tri puta. Pa tri puta bolj komanda. Ajde, ovo ćemo staviti ovamo, evo vidimo što kada. Volim što ih ne mešaš, ne uzimaš red. Pa nema mešanja, vidim ja ovdje što. Da li se sećaš svog prvog poljubca i kada je to bilo? Davno je bilo, to je bilo negdje 7. razred u osnovnoj školi. Kraj. 7. razred. E, francuski ili onako običan? Pa sve. Sve. Ti oti sve u fulu, ne? Ma nema, pa što ćemo zaljubiti u obraz. Ba ja, ne slavamo. Ja se više ni ne slavamo, ne ljubi, veruj mi. Ova koronova čudo nema, bež od mene. Da. Ubati se za treće. Za treće, ajde. Ajde, da vidimo šta ti kaže. Kaže, kada bi mogla da odeš ili mogao na piće sa bilo kim na svijetu, ko bi to bio? Pa, otišao bi na piće sa Messi. Zašto? Pa zašto volim fudbal i on mi je ono... A zašto baš on? Pa on mi sad... Zašto nije recimo Ronaldo? Cristiano Ronaldo? Da. Pa zato što ovaj tri puta bolji igrač od njega i... Po mom skromnom mišljenju. I on mi je ono... Posle Maradone i da kažem ti nekih fudbalera koje ja onako obožavam, on je bukvalno toliko ostavio utisak na mene svojom igrom da je to nevratno. Daš da je Maradona živ, sigurno bih rekao Maradona. Da. A pošto nije sad... On jeste jedna... A slušaj, kako nije, ne samo on, eto recimo,
birao bih između Mesija i pravog Ronalda, ne ovog Kristijana. Da, mislim, vrhunski fudbaler nema šta, ali birao bih možda Mesija ili pravi Ronaldo. Mogu da odem da piće, da se isključamo. I Českama, što bi rekao. Da, da. A koje je tvoje godišnje doba? Leto. Leto, možda, mislim, ono, odem ja zimi i sve to, ali mogao bi stvarno da živim na Floridi. Gde se, kad si već kod toga, gde sebe vidiš za 20 godina? Pa... Ili kako vidiš? Da, puno je, sad sam ono... Šta ja mislim da mi... Da mi sad, sad recimo, mi sa 20 godina, da taj duh u meni je to da se nikad ne menja. Znaš, i gledam, dosta ljudi komentarišu i supruga i ljudi, moje okruženje, da, znaš, sam godine idu, ali da sam ja negde isti, i duhom, i zezanjem, i pričom, i sve, tako da, znaš, mislim da ne mogu godine mene baš toliko da utiču, ali šta znam, malo u Srbiji, malo na Floridi, vidim se negde 20 godina. Da li veruješ u život posle smrti? Pa, da nešto postoji, da. Znaš, šta je to i kako, ali verujem da nešto postoji. A u srodnje duše? Pa ne znaš. Pa ne, jednostavno to ne postoji. Ne ide uz tebe, jel? Pa jednostavno, šta znam, znači, srodne duše. Šta bi ješa duša? Da, šta bi, baš dobro si rekao, da, ne baš. Reci mi, tvoj neki savjet za omladinu, koji je tvoj lični savjet? Negde, da što manje su na tim društvenim mrežama i ludilima sve više druže i jednostavno upoznavaju. Mi ne možemo, ni ti ni ja, svako vreme nosi svoje vreme, yes. I jednostavno mi ne možemo sad bez toga i to je... Danas je sastavni deo nas. Sastavni deo nas. I eto i posla, i medije, i naš svet je u tom nekom telefonu. I kad izgubiš telefon, jao i... Ma ne, to je da, katastrofa. Ali eto, ne možemo da ne vidimo i da kažemo ono što jeste, da baš omladinu, ja gledam, ja i sa svojom decom imam borbu, ne uskraćujem ja njima, niti im branim, zato što vidim da i ja toliko to koristim da je nevjerojatno, ali eto da mnogo više provode vremena sa prijateljima, neku priču, kafidžonku, i da se posvete jedni drugima i da izlaze u prirodu neka mesta i to je neki eto moj... Savjet. I ovo je jako odličan savjet, a odličan je savjet i to da tokom novembra i decembra Mikicu i njegovog Miloša možete gledati u Sjedinjenim Američkim Državama. Uživajte uz njihove sjajne energije, sjajnu muziku, sjajne nastupe. Hvala ti što si bio gost kod nas i nadam se da kad budeš se vratio iz SD-a. Da se vidimo. Kod nas i naravno da nam ispričaš nekih anegdota i dešavanja. Hvala tebi što si me pozvao. Eto, odazvaću se kada se vratim, naravno. Budemo imali vremena da se opet družimo. Možda. I mi se naravno opraštamo. Dajte mi neki alkohol da mi blaži bol. Hvala vam što ste i ove subote nama poverili vaše poverenje. Volimo vas, ljubim vas, budite pozitivni, nasmijani, volite sve oko vas. Ljubav će vam se vratiti kao bumerang, a zakazujemo novo druženje u subotu, negde ispred 14 ura. Ćao!